kleknu. Dobar dan. Pred sud. Ja sam sestra numer. Ja mogu da se snađem u bilo kakvoj situaciji. Pa kako tako, ovako? Aha. Bože, ne mogu ni da vidim ko sam eto. Na čega me inspiriše ovo lice sada? Kod kuđe. Pa, jebote! Dobrodošli! Dobrodošli na Vinalando! Sada su uloge zamenute. Danas u gostima imam Ank Sanamun. Ank Sanamun. Koju ću danas, znači ovo je makeover. Ona također putuje na svadbu kod naše sestre Dunje. Da. I ja ću sad da je uredim ovako da bude tip top bombonica. I prosto baš sad sam dobila neku inspiraciju ako gledajući sebe. Prvo ćemo da stavimo puder. Znači to ćemo prvo da stavimo. U stvari prvo ćemo stavimo podlog. Znači prvo ide, prvo ćemo BB kremu da stavimo. Da, BB krema. Znači profesionalno stavljamo na ruku. Tako. Ne štedimo. Opa, malo curi, nema veze. Fenomenalno. Ovako, ja bih volila da izbrišem obrve. Znači da obrve nestanu za ovaj izgled. Tako da ćemo malo podlogu staviti preko obrva. Znači, ako želite da ako vam se ne dopadaju vaše obrve ili tako nešto, vi jednostavno ih izbrišete metodom brisanja. Tako što podlogu stavite preko obrva. Nemojte da zaboravite i uši da namažete, da vam se slaže boja ušiju sa bojom lica. Ako imate narandžaste uši, a lice bilo, ne slaže se i obrnuto. Dobro, gurnite u nozdrve, da se ne vidi razlika, opet i ovo drugo uvo. I naravno vrat, izdefinišite sve, fenomenalno. E sad malo ovako utapkajte to sve, da se to uvati dobro. Čekaj, ne bacamo ništa, ne bacamo. Bolje i malo viška pudera na licu nego da baciš. Ja kažem. Lipa će mi se obarati. Čekaj, to je tek prvi korak u izbeljivanju. Pošto želimo, treba mi concealer, boga njega. Čekaj. Drugi korak u izbeljivanju obrva jeste baza. Znači, sa bazom, uzmete dosta baze ovako. Znači, na flat četkicu i krenete da mažete obrve. I baza ide lagano po obrvama. Znači, tom metodom temeljno isključujemo obrve iz vašeg lica. Prosto, vašeg lica. One se brišu, one nestaju. I ljudi kada vas vide na ulici, pitaće se gde su ti obrve? Gde su nestale obrve? Ovo? Nema. Kao? Dođi. Ule, snikar sam se može. Napravite da Dunja se obraduje kad te vidi. Evo ga. Sada je obrva u potpunosti nestala. U potpunosti. Možete krenuti od kraja ka repiću obrve. U zavisnosti kolika vam je obrva. Neke žene imaju velike obrve, neke imaju manje. Tako da od toga zavisi koliko dugo vremena će vam trebati za ovaj look. Ste vi nekad probali ovaj look? Nisam. Bez obrva? Nisam. To je jako moderno. Bože dragi. Brutalno. Sada ćemo sačekati samo malo da se to setuje. Polako mi ovo desno oko otkazuje, tako da curi mi suza. Tako da ću da skinem ovu trepavicu, čisto da bolje funkcionišem. Jebote, ovo ne može da se skine. Ovo ne može da se skine, čak. Ajde, molim. Depilacija kakaka. Čekaj, čovječ. Ne može. Stara gdje. Sad mogu bar ne mnogo. Ja ću ovdje. Jao, majko, vidi je. Kad vam četkica ne treba, vi jednostavno bacite ovako. Ako ste bacili četkicu i ona vam ponovo treba, samo je ubrišete ovako. Ali ubrišite, nemojte je obrisati. Pošto je sada hladno doba, ja preporučujem da se konture rade sa krem proizvodima. Koristit ćemo ovaj Color Trend paletu kontura. To je jako poznata paleta kontura. Koju četku sad opet. S kojom si radila kontura? Sa plavom. Evo je. Specijalna četka znači za konture. Majko milo. Znači, konture moraju biti snažne kada je u pitanju ovaj period zimski.
Jao, ne, ne, dobro, ovakve stvari se dešavaju i profesionalcima. Evo ga, klonili smo konturu za oprve. Majko Milovina, mislim, odbro. Pa nemoj ti moraš biti oduševljeno. Evo ga, ovo si jako lepo rekao da je isprekideno. Sve pada na put. Veoma poslovno. Kao u rata sam krenula, da se maskiram u šumi. Gde me niko ne prepozna obrve. Čekaj, kako ovo? Vršu kocku. Pogledajte! Ovde mi krokodilske suze idu na oko. O, Bože moj. Ajde, u nos mi uđi s tom kosom, Bože. Evo imaš ovo dugo. Jaj, polizala sam ovo na ustima. Dobro, znači ovako, posle male pauze imali smo nekih tehničkih ovde ovih problema, ali to je ovde sve okej. Okay. Znači, nastavljamo blendanje. E sada, promenit ćemo česticu u malo veću česticu. Znači, ovako, dobro radimo ovo blendanje kontura. Malo ovako. Bože, dragi. Ovako, dobro malo sad, pošto je prošlo vremena pa su se setovali kondure. Ali dobro. Počele se. To sve, gledaj, jesi gledala nekad ovaj, tutoriale na YouTube, ove konture? To uvek tako bude ovako šare, onda posle se to sve smije. Da bi izblendali ove konture, uzimamo ovaj highlighter. U stvari to je liquid iluminator. I njega stavljamo ovako. I mešamo ga sa, mešamo ga sa ovim bio gliterom, znači, evo ga, ovako, i to sve, znači, ide preko kontura. Ovo je tehnika strobing, ne znam da li ste čuli za ovu tehniku, to je specijalna tehnika, to je sad jako popularno, jako, jako moderno. Sve devojke su poludele i Kim Kardashian stalno strobinguje lice. Ako Kim Kardashian, onda sam zadovoljna. Fenomenalno nešto. Nema veze kako će izgledati. I sada kada se to završi, onda se dodaje puder. Da, znači, sada već možemo da setujemo obrve. Zažmurite, ako ne želite da očelarite. Presujemo puder, znači, fenomenalno nešto, ja sam oduševljena ovom tehnikom i sve mušterije mi uporno traže ovaj strobing, ovaj strobing obrva također, znači to je isto popularno, jako. Tako, odlično. Dalje. Nemojte se još gledati, nije još gotovo. Ovo je divno, ovo je divno. Stvarno? Ovo je predivno. Ja, pa ja sam sreća. Vi sad u stvari ne vidite kako ja vidim. Ja sam jako sretna što se vam to dopada. Daša je naglašena. Sada ćemo dodati još malo... Želo mi ovu liku. Mušterija je očigledno oduševljena. Sada ćemo dodati još malo strobinga ovde. Ovo je... pošto je moj zaštitni... zaštitni znak je highlighter i šljokice, tako da ja jednostavno moram sada da naglasim taj strobing ovde. I to sve, ne brinite ništa, znači to ide ovako, ovde, na bradu, na Cupid's bow. I onda uzimate beauty blender koji je sveže opran i mekan, znači pun vode, i onda to sve blendate. Fenomenalna tehnika se postiže ovako. Fenomenalno nešto. Evo ga. Sijam se kao... Ovo je fantastično. Ovo ako želite da... vaša bolja polovina vas primeti, onda ovako... Jača polovina! Da, jača polovina. Bolja polovina. Vaša polovina vas primeti. Onda se tako namackate i to je jednostavno zagarantovan uspeh. Ja bih jako želela da mi naglasite jagodice. Da, da, da. To je posebna jedna tehnika za jagodično naglašavanje. Zažmurite. Tako, fenomenalno. Ok, sljedeća stvar, još jedan zaštitni znak moj, jesu obrve. Pa sad si ih ugasila. Da, da, sad ih ponovo naglašavamo na jedan novi način. To je strobing tehnika obrva. Sve strobing danas. Znači, obrve su... Polomila se obrva.
Obrve, ovako, obrve su danas najpopularnije, ove koje idu u špic. Znači, te obrve su najpopularnije i najtraženije. Strobing obrva, jako lepo. Znači, uvek imate taj, kao da ste podigli obrvu. Sad molim vas da bude jednako. Molim vas da to bude jednako. Jednako, ovo je savršeno jednako. Mislim, ja sam rekao da bude jednako od ovo. Većina žena ima različite obrve, tako da ne treba sekirati. Recite mi, meni da li kod vas dolaze neke estradne ličnosti? Da, dolaze estradne ličnosti. Medijska ličnost, da, bila i medijska. Gde mi je sad opet ona plava četka? Jako zanimljiva stvar, kad ste kod prizirke koja... Bože, prizirke, kosmetičarke. Koja je veoma nervozna i viče na vas. A šta je to, molim? Ovo je strobing tehnika, ali... Ja, strobing tehnika. Strobing tehnika, ali šljokica. To su kao prirodne senke koje padaju na vas. Kao kada vas sunce dotakne, to se zove sun-kissed look. E, sada prelazimo na smoky eyes. Znači, koristit ćemo prvo ove svetlije nijanse plave, pošto se to jako slaže sa ovom strobing tehnikom. Postavljamo senku veoma suptilno, tapkanjem prelazimo malo kriz i do highlightera i time postižemo ovaj strobing senke. Tako ti te jedne obrve. Ovo je očaravajuće, zaista nemam nikakvih zamerki. A sada, kada ste završile strobing, sada udarite u stvari highlighter. Highlighter je sada najbitnija stvar. Znači, to ovako sad ovdje ide. I ovako. I to je highlighter. O, kad staviš highlighter, to nema dalje. Ovo je počela se ko oči nameli. Sada moramo samo malo da uokvirimo, da produbimo waterline. Kakva divota. Fenomenalno, pazi, to je to. E sada, pošto svaka žena želi da ima ove, da poveća usne, mi ovdje to radimo, ali bez hirurgije. Znači, nema potrebe da plaćate hirurgu skupe tretmane, samo dođite u naš ovaj centar i automatski usne se povećaju. Tako. I sada uzimamo sjaj u roza boji, da se slaže sa strobingom. Tako. I to je to! Nadam se da vam se dopada ova strobing tehnika, ja sam oduševljena zaista. Šta kažete? Pa, veoma je dobra. Imam zaista puno. I sada mogu da budem estradna lična. Svima ću da preporučim ovu moju šminkirku koja liči na ove Kim Kardashian. Da, ovo je Kim Kardashian, ali ovo je old fashion Kim Kardashian. Ovo je najmoderniji Kim Kardashian. Kim Kardashian se... Povratak koreni. Fenomenal. Moje obrve su meni najbolje. Najnovija metoda... Kako si rekla? Strobing. Strobing, obrva i maskiranje vaših obrva. Tako je. Kako priča? Moram da napisim usta sad. Ovo je demonstracija strobing, ovo je demonstracija konturing. Ja. Ja, majko, bolj. Jao, oči me za pene. Eto, dragi moji, nadam se da ste uživali u Vinalando programu. Ja se zahvaljujem Anke Sanemon koja je očigledno zadovoljna. Prezadovoljna. Prezadovoljna. Zaista. I zaista, ovo nema lepšeg poklona za jednog umetnika od zadovoljne mušterije. Kad je jedna javna ličnost zadovoljna, jedna... Medijska ličnost. Medijska. Ćao! Zdrav! Užas, jaaa! Sanite nas noća sve!